sam dobio 3 jedinice, što ti mene istući? Ma neću, sine, još ćeš dobiti 100 eura kad ja uđem u kući nagra. Oj, joj, saš ti mali vid, šta je strogo strutelj, znači... Smuća. Ej, udirec, ne Gregor! Šta ti smije? I pozdrav ljudi, dobrodošli u novi video na Aldin kanalu. Danas je jako zanimljiv dan i za mene, znači, nalazi se oblac kao u sene, govno, veliki, znači, bit će kišovito, bit će opasno, jako puše, znači, ako bi vas zezela, znači, vrijeme i malo bude puhalo, slabije me čulo, znači, samo smaknite iz glave puhanje i samo se orijentišite na moj glas. Znači, ljudi, slušajte ovako, danas će biti jako zanimljiv video zbog toga što ćemo da uradimo jednu usporedbu, znači, bit će u videu i senu, i režu, i skubura, i svi će biti, znači, uglavnom. Danas radim usporedbu između what the fuck, zašto puše toliko. Evo vidite, to je, znači, ako bude ovako puhalo, bude se slabije moj glas čuo, znači, nemojte obraćati pozornost na to, bitno je da čujete moj glas, razumijete, ne mogu ja sad reći. Nemoj puhat! Ne mogu, znači, nisam ja bog. Jedan je bog. Slušajte, znači, ovako, ljudi. Radim usporedbu između strogi i... dobri roditelja, znači oni strogi roditelji koji ništa ne daju, koji samo tjeraju da učete, ne daju vam, znači, da izlazite nigdje, ne daju vam apsolutno ništa, neće da uzmeju novi mobitel, novi kompjuter, znači ništa, dobijete četvorku u školu, znači baba udara, ubija brašnu, a imate ljudi, one dobre roditelje koji i kad dobijete dva kažu, ma dobro je, bitno je da nije jedan, i kad dobijete jedan oni kažu, ma nema veze, popravi ćeš, kupuju novi mobitel, novi kompjuter, sve vam dopuštuju da idete kod prijatelja, da prenoćite. Izlazite u grad, sve. E, danas ćemo radimo usporedbu između ta dva roditelja. Znači, pokažu ću vam ko su roditelji, ko je strogi, ko je dobri, evo ovako. A pokažu ću vam, znači, Ređo. Ređo će, znači, biti dijete od dobrog roditelja. Znači, sin od dobrog roditelja, a Suljin, to je Seno, će da bude dijete od lošeg, to je strogog roditelja. Znači, vidjet ćete sve, sve će vam se objasniti. Postojeće dvije kuće, znači, kuća u gdje živi Ređo i njegov otac dobri i kuća gdje živi Suljin i njegov strogi, strogi, strogi roditelj, znači, bit će jako zanimljivo. Prije svakog, znači, usporedbe, ja ću vam objasniti o čemu se radi i koja tad slijedi usporedba, razumijete? Znači, a na vama je, ljudi, samo ovo da uradite. Da ovog trenutka svi ostavite like na ovom videu i da se prenosite na kanal, jer, ljudi moji, svi znate da smo kupili bager specijalno za vas, znači, da kopamo rupe, da pravimo podzemnu kuću, što ćemo ju raditi. I prije svega, znači, u komentarima napišite da li su vaši roditelji po vašem mišljenju strogi ili su dobri ili su ono srednji i strogi i dobri ili kako već, napišite u komentarima. Moji su bili ljudi strogi zbog toga kad hodam. Teram, ova ljudi desna noga kad me baba dobio kjeca, znači ima baba brašno mne. Ne veze, znači, video je već u početku, treba već ljudi da počne video, ne znam zašto. Alo, produkcija, gdje pustajte video, ostavite like, hajmo! Znači, ovdje kao što vidite, imamo, znači, dobrog roditelja i Ređu, znači, to jest njegovog sina, znači, ovo je, znači, dobar roditelj koji sve dopušta. O, obrši PUBG, TikTok, obrši. To bi ja volim. Nek te svi followera otpite, molim. Što? Pa, nek te otpite, ti nemaš ni 1000 followera. Pa, koliko ti imaš? Ja imam sine 300 milijuna. Jes, a se nam mene nešto zanima. Moje, šta? Kakvi je tvoj tata, je li tvoj tata strog ili je... ono? Pa strog je to, a koliko je u tebe? U mene je tata, pa ne znam, ja mislim da on dobar, nije strog. Pa joj, u mene je tata, znači strog, znači ne smiješ pišt. Koliko je strog, znači... Ni pišt! Pišaš, mora ovako stajat, koja treba da vidiš da ima promušu šolju. Ooooooo! A u tebe, da te daje ten fudi. Ma meni daje, ja dobijem jedan, on kaže, nek sine, dobijem onda još 4 jedinice. Oj, buh, ti ne smiješ dobit četvorki, moj, nama budem bijen. Imaš ti telefona, jel skupe telefona? Ja imam kompjuter, iPhone, laptop, iPhone, telefon, iPhone, kruh, iPhone, ćevape, iPhone, auto, iPhone, nebo, iPhone, imam sve iPhone, i kući imam iPhone. Ima li ja sam išao s babom da kupijem iPhone, i mi još neđu, polovno ima ovako telefon vojišni, i ima nazad jabuka. Izgleda ona jabuka bila korištena, znaš, izgleda neko je pojio još više. Dragi, što si ti glup? Pa nemo kad ja imam stroga. To je takva jabuka, to mora biti tako odgrženo. Pa šta ja imam? Stvarno? Pa da, to mora biti odgrženo. A ja mislim da ne treba imati čitava jabuka. Ne treba, hajde ti! Ređu, imam ja ideju. Hajde prvo idemo kod tvojeg tata da uporedimo kakav je tvoj. I onda će ući kod mene da uporedimo mog. Pa onda uspuno. Može, hajmo. Hajmo, hajmo. Hajmo, brzo. Vidim da radim. Možda ja radim? Ne, tvoje samo da ležiš
igraš igrice, odmaraš. Lopta, pa sam ja malo. Ne mere, ja sam rekao, moje da radim. Čo? Šta je? Ne daš da radiš, da. Pa, o, kruto rodio. Pa mi ja moram, znači, ne smijem nikako ležat. Ne smijem nikako, sjet. O, ne, ja ne smijem ni rad, on me ne dajao. Mogla raditi. Ne mereš, rekao sam, haj u kuću igra igrice, radi šta hoćeš. Dobro, onda mi jadeš u kuću. Hajde, slobodno. Evo vidim, samo sam otvorim. Evo kupčiti. Nemoj da se mučiš, sine. Šta je tato, ja mislim otvorit ručno. Pa ne ručno, sine, nemoj. Tata je dao 5000 eura, tata vlada si, ne mučiš se ručno. Pa nema vez, ja sam više i tako digen. Evo, hajte vi igrajte, evo. Evo, mehanika. Ja ode raditi dalje. Čovjek dao 5000 eura, ti ne moraš rukama bukti. Moj ne bi dao 5 maraka. Hajde, evo je. Evo me, da, sve sreći na narodu. Ouuu, kakva soba. Pa da. Ja spavam na balanu, Bog. Pa gdje ti je krenet? Pa to trebam tek kupit ovaj balon. Ouuu, kako je dobro. Mi je što malo ranije. Kako dobro, mi je počinca. A, znaš šta je ovo? Šta je to? Rigips. Ali ja posebno sobu, sam gdješ kompjuter, PlayStation, iPhone i telefoni. Kaštja tudi ima i auta ima. Možeš, gdje ti me to pokažu, da ja prvo premam u sobu. Gle sad ovo što ti pokažu, što je moj roditelj dobar. Tata! Haj vamo! Meni treba novi mobitel. Pa uzeti ti iPhone 15. Kruto, ti nije izašao. Kako, pa nije ni izašao? Ma ja sam naručitelj, znate, specijalno mora biti. Uoj, to, hvala ti te. Oda ja naručiti odmah. Aj ti, aj ti, još je. Tako daje, Bukt. Pa daje. Pa znaš ti da to nije ni izašao, on nama te preručio. Pa nema, to mori ljudi posebno za mene praviti, znači taj... Uoj, kruto, pa da me ne bi dao noge frisida. Mjesec dana taj telefon nisam zimu. Oh, te ja nisam ni dobio Nokia 3310. Yes! Joj, sve mi još malo svijetio. Ređa, imam ja jedan plan. Šta? Znaš li da si danas dobio 3 jedinice? Jesam. Hajde sad reći svome tati da si dobio 3 jedinice, vidiš da neće biti dobar prema tebi. Hajde, reći svi. Misli, tata! Jesi! Ja te moram nešto reći. Reci, slobodno si. Ja sam danas dobio 3 jedinice. Pa kakav je to problem, sine? Pa, ja sam dobio 3 jedinice, što ti mene istući. Ma neću, sine, još ćeš dobiti 100 eura kad ja uđem u kuću nagra. Oj, joj, a sutra ima da dobiješ 5 jedinica. Ako dobiješ 5, onda bi ti bjeri. E, tako, sine, onda je rad. Oj, pa ređu, ja ne smiju dobiti 4. 5 mjese ne smiju dobiti, a ti... A ti... Sino, znaš ti koliko je šmrk? Koliko? 5000! Oj, krut. Pa dobro, to je sve dobro. Al, evo ovo, sad. Šta? Viš li lepi jesak? Vidim. Sad je tvoje babo, ono sve razmišljamo, znaš. Da. Hajde sad ono uzmi sve pa bacaj nazad. Smiš. Sve ono? Pa ne baš sve ono, sve što je vratilo. E, gledaj sad ovo. Hajde ako vidim da smiješ. Gledaj ovo sada. Pa smijem, gledaj ovo! Evo, čak ću malo i na auto bacit! E, dobro se, čekaj sad da ja zovem! Aj! Halo, halo! Oj, reći, šta je? E, vidiš onaj tvoj mali? E, on je sve po onaj pijesku pobacu. Što svi 3 sata ona nabacila na onaj pijesku, on je sve to pobacu. Pa čekaj da vidim se. O, tu. Vidim se. Evo, gospodin, vidi da je on sve to pobacio. Šta si to uradio si? Pa ja sam to uradio da ti opet moraš kupiti. Ja trebaš to sve pobaciti, još opet moraš nazad kupiti. Pa ja sam te umučio 3 sata, sin, ali nema veze, tata će sve rukom pobaciti, sam ti bacaj. Pa da, evo, ja ćeš malce, evo. Ti bacaj, tata će kupiti, sin, nije nikam problem. More, more, evo. Evo. Kruht. Evo. Samo ti bacaj, tata će kupiti. Evo. Pa je ovo. Evo, vidiš da tata kupi sve. Mogla voli po autu. Pa dej po autu, nema veze. Bakće, evo. Evo, bakće. Evo, tata će pokupi sve, nema, nije problem nikad. Evo, sad ste će auto. Evo. Kako ovo? Pa nije
to fair? Ja da sam bio na njegovom mjestu, ja bio bijan kog konja. Ređo, ja sad imam ideju. Ako se tvoj tata najuti, znači on je najbolji roteljstvi. Dobro. Hajde vam da ti pokažem. Aj, šta? E, vidiš ovom kolca. Vidim. E sad, kad on krije, daješ gdje u kolu i kad se krije napit, udriš šaku. E, hajde. Ako se najuti, znači on je najbolji. Ako se ne najuti, najbolji. Ti pun radiš, evo, gdje si ti malo napi? Eto, evo, gle ovo, evo! Halo, ja ovo ne buduro! Nema veze, sine, nema veze, uđi ja, ovdje je uđet karton kole. Kako nema veze, buhte? O, buhte, neće. Ne kaže čovjek, nema veze, i ovdje uzeti. O, buhte. Evo, gle ovo! Znači ti baš 100% najbolje grotelje. Hajde mi vidimo tvoga. Ojoj, hajmo brate. Haj. Liješ ti puno. O, čekaj, čekaj. Pa ti pita prvo tate moraš ići. Tata! Haj vamo. Mogu li ići kod svog kolega sad? Pravno, sad se malo igramo. Ne mereš, sino. Aha, to, to. Eto, ja kažu da ne mereš. A, vidu, ne mereš. Ne mereš sad vremena. Nekaj ti koliko hoš bit igrat, sad vremena vi se ne morate na igre. Da, tata, hajmo, hajmo, hajmo. Saš ti mali vid, šta je strogo strute, znači ne mora bit strogi, znači ne mora, eto saš vid. Ma nije dobar, i on, on je uvijek dobar. Sad ćeš ti vid, saš ti vid, znači, hajde, hajde vid. Uuuu! Ej, udirec! Ne, Gregor! Šta ste smije? Aaaa! Bio jako druga ovoga! Hajde vamo, druga, hajde vamo! Koliko što nisi, ostav čovječe, Bože, hajde vamo! Ojoj! Vidiš ti šta je jako? Neće me, Gregor, potez! Lijepo, to je drug, lijepo! Pusti me. Nema tu izvin, pustaj, te kokoš. Nema šta izvin. Če tebe tu reći tu? Ja sam malo za njim. Pustaj tu. Ti se zaneseš, a i ti isto. Ja ću tebi isto dati po repu. Aj! Ulazi unutra, ulazi unutra. A ne moj! Ja ću tebe naučiti, izvedi jednu po jednu van. Oj, oj. A ti nemoj da se kikaš. Haj, šta radiš unutra, haj izlazi. Haj, izlazi ti sad. Ojoj! Ojoj, ovo ćemo, ovo je horoz! Neće, neće! Ti, znaš ti šta je, to je horoz? To je hore, to je moje hore! Marka i po plaćem! Marka i po, da? Pa to je preskup! Jači! Neš mi što je tamo! Što? Pa ja ovo moram! Pa njegi su, to je krivi! Ti si danas dobio štvorku, hajde reći da si dobio! Ojoj, čekajte samo, pa hajde reći mu bit će rotinski jednako! Hajde! Tata! Šta je? Ja sam danas dobio ocjenu jednu. Kako si dobio? Pa dobio sam 4. Kako četvorku? Pa četvorku! Bez pece, jesi šta sam rekao? Bez pece ništa. Pecu moraš dobiti, kako četvrcu čovjek? Dobio samo jednu. Šta je on dobio? On je dobio jedincu. Pa dobro. 3 jedince. Zato dobro. A ti četvrcu dobiti? Pa ne mogu ja. On je dobro dobio, vidiš koliko je dobio dobro. On je dobro dobio. Pa ja sam jednu samo dobio četvorku. Bez pjece više, onda ću uzeti onu paljog veću, pa ćete onda i sačinirati. O, nemoj molim! Hajde, babu, kaznaj sad. Hajde, sad za tu četvorku bitk, satran! O, nemoj molim! Spred mene, dobro! Spred mene! Ajte vamo! Ajde, pa šta je sad kazna? Nema, sad će znati šta je kazna. Ovo kamenje, vamo gore metan te tu da ne mara ovaj lim, znaš, prokišnjeva. Šta su, šta je ovo? Znate šta je? Dobro, znaš šta treba raditi! Nemoj da ponavljam, znači to kamenje kao što je bilo, ja ode vamo, ja doću kontrolu. Pa mi je ređ ovo da redam. Ja koću, samo moram radit. Pa šta ti smat? Bot, kako je tako kovu kadak neki? Pa kažem ti ja da neko tvoj. Moli, tate ti bot. Pa kažem ti ja da neko tvoj, ajde imam kod tvojeg tatu, joj bret. Evo, tata, evo već završi. Sad ću ja doći vidi. Smak se. Šta je ovo? Pa mi smo to prijedali. Ovo je bilo ovde. Ovo je bilo ovako. Ovo je ovako. Ništa. Ništa to nije. Pa, a buhte. Zato
zanima mene, to nije bilo tako, jesu upamtio, kako je bilo? Vraćaj to nazad, ja i opet dođi. Aj joj, hem i opet ovo moram. Dok je isto bio gdje? Bog, te stvori, ja neću, gdje ti? Dok nisi bio kanđijan. Ma gdje ti to, ja neću, bo, ja jednom se ja moram opet, gdje ti to? Da, ko priča da neće? On! Hoće, hoće, seća! Dede! Evo, seća! Dede, sve! Evo! Dobro. Evo. Dobro, sad makite se tamo, da vidim. Nije to dobro, ali hajde, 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 hajde. Pazi, nije to dobro, ali mora jedna za kaznu, ispred mene, mama. On nema moj. Hajde! Pa nije tvoj roditelj tako strog, kako ti misliš? Pa nije, brat, vidiš ti šta nam radi, brat. Aj, koji ti imaš telefon? Pa nije sa neki najbolji, brat. Gde ti, zove tatu, izvinimo se. I moraš ti kupiti iPhone neki. Pa ne, nemaš što. Gde ga zovni? Pa, haj mar. Tata! Dobro mu se znači, izvini. Evo, ide, ide. Šta je? Oaj, pa ja... Evo, ja se izvinjavam što sam dobio danas četvorku. Znači, popravit će u 5 petice. Al dobro, a kako on mora dobiti keca ti četvorku? Pa, to sad... ne ide u glav, nikako. Pa, kec je loši od četvorke. Nije! Nije! Sad, što ćete se ja voli dobiti jedincu? Pa, normalno peticu da moraš dobiti. Normalno! Peticu dobiti! Pa evo, ja ću od sada uvijek u školu dobijati peticu, uvijek ću biti dobar. Okej. Okay. Uvijek ću naša goti kaži. Okej. Okay. Ali sam pojedu usku. Reći, reći. Viš da je dobro, viš da je nije problem, eto, gdje reći. Da mu uzmeš jedan telefon. Niki problem, kakav? Pa da, neki pa vidiš, iPhone. Vidiš da je dobro, vidiš da je dobro. Pa, koji znači... iPhone? Imaš jedan, dva, do... Pa, ja imam 14. Niki problem. Ja sam tebe uzao telefon. Vidiš. Ja sam uzao. Ima Wi-Fi, YouTube, ovo, ono. Znaš. Nis Belehen. To je telefon par excellence. Pravi telefon. Al čekaj malo. Ima jedna caka. Moraš zažmirti. Može. Dam pokon. Evo telefona. Wi-Fi, ovo, ono, sve imaš. Evo, to ti je gusta tvoja. To ti je telefon! Ja koliko znam... Halo! Tetu! Tetu! Pa nije tu neko gusti tvoje! Tetu! Je li to telefon? Pa nije! Šta je? Šta je? Telefon! Evo ti! Ja ću vas naučiti pamet, a ti nemoj da ga puntaš da ja uzmam telefon. Kakav ja? Ja ne mogu uzeti telefon njom! Ste normalni? Volim ja otići više u kafan pod koju pijem. Neć ga puntaš! Nemoj da ga puntaš! Ja ću vas red... Uvijek! Eto, kažu te ja da red dat! Što kako on tvoji roditelj tako strog? Aj da zabija red! Ajoj, brate, dragi! Moj roditelj što god reče, moj men kupi! Pa kaj tvoj bolji nego ovo, joj, brate! Šta će ja više da radim? A vidiš ovu ideju? Kako? Ti njemu kupi neki poklon. To je kao znak iz njemi, on će prvo te biti bolji. Pa, šta da uzmijem? Pa, na primjer, motku mu uzmati Martu uću. Pa, moj, ne, marš, moli, da me budem bijen još više. Pa gdje ovu bodetu ovu uzim? O, marš, moli, da budem još više bijen bo. Pa, hajmo mu naći nešto. Pa, hajmo, hajmo. Haj. E, viš, nisu, ovo su ispala, ali ja, dobro su, izasmjeri ovdje. Haj, nakon on nema, haj. Da, haj. Tamo mi je ovaj razvrlo. To, 100% će biti sretan oko toga. Pa, moj, 100%, haj. Tata! Što je? Ja ste buz za jedan poklon iz izvinjenja. Oj, izvinjenje. Biđaj dobri ovi cipela. Evo, to su my easy. Baš su dobro. To je my easy. Aj, jes dobro već. Mali, da ti to nisu, da niste vi to ukrali. Nismo to kupi polovne. To mi naš polovne, kudajše. Oj, dobre su ovo kundere za me, jes bog. E, svakat. Pa evo, pošto ja tebi sad dao neki poklon, mogu ja sad ići kod ređe? Čekaj, ne moraš sad ići da ja tebi nađem, što si, sad ću ja poklon tebi, sačka. Ja bih čekao. Vidiš kako je sada dobri prema te, vidiš. Pa ja, eto, treba bi ja više poklona uzmat. Da, pa vidiš, znači uzmaš što više poklona, to više će on tebe voliti, davati ti i svašta. Pa joj, da uzmem. Mali, zatvori oči da dam poklona. Pa to, to. Pa evo poklona, gledaj, sad cini poklona. Evo poklona, otvori oči. Šta je to? Eto ti poklona. Hoćeš ti kod ređe, kakvog ređe? Slušaj me dobro, onu kokoš da je zaklo da večeramo, da imamo i nemamo šta je. Ja, gleda. A ti mali, nemoj. Šta je? Marš, kući. Ja ću te ne učiti. Pa delek dođe. Amo, slušaj me dobro. Okreć se. Aj! Dede, radi šta sam ti rekao. Aj, joj.
ti, šta je? Slušaj, ne... Neću više da ponavljam, neću da glas gubim. Šta sam ti rekao, znači to da se uradi i nema više ni ređe, ni preređe, ni doređe, ni preko ređe. Okreni se. Evo. On će meni to uraditi. Ja ću tebe naučiti pameti. I ljudi moji, jeste li vidjeli razliku između strogih i dobrih roditelja? Znači, strogi roditelji naprašaju ređu, ređa, znači, utkao kuć da ležem ovdje. Znači, ređ se sam usro, ali sam vidjeli ili dobrog roditelja. Znači, to je razlika, a vi morate u komentarima da napišete ljudi kako su vaši roditelji, da li su dobri i da li su loši, obavezno ljudi, znači. Hvala što ste gledali ovaj video, znači, ja mislim da vam je bio zanimljiv, a sad vas čeka, ako ste pogledali ovaj video, još jedan video na Aldin kanalu što je izašao, znači isto video je jako, jako ljudi smiješan i jako zanimljiv, znači, hvala vam ljudi što ste vi gledali ovaj video, nadam se da ste spoznali razliku i napišite obavezno opet ponavljam u komentarima kako su vaši roditelji, da li su strogi i da li su dobri. Lajkujte video, pretplatite se na kanal i očekujte svaki dan, znači, nove videe. Samo nas ljudi podržavajte, morate da lajkujete, to je najbitnije. Hvala vam što ste gledali, komentirajte, uključite obaveštenja, sve uradite što je moguće. A do idućeg videa, ljudi, ja jedino ono mogu jedino ono da vam... Stevaš, tu, treći je moj, dobro, dobro, ćao!